Ja se slažem sa gospodinom Vršumovićem da je ovo najlepši dečije odelenje, da je najlepši deo ove biblioteke. Ja mislim da je to najlepši deo i svake biblioteke, jer je to budućnost ove zemlje. Mi smo imali sastanak jedan ljudi iz Ministarstva kulture i izdavača i nisam siguran da smo se o mnogo stvari složili, ali smo se složili o važnosti dečije i omladinske literature. Tu nismo imali nikakvih dilema i vrlo je važno pogledati ova divna svetla lica, ove dece. To je već dobit za bilo koga koji je ovde prošlo. Šta je važno za njih? Da naviknu da je ovo njihovo. Da naviknu da je ovaj prostor njihov, da i sutra i preksutra dolaze ovde i da im bude prirodno da budu u biblioteci, zbog toga ovo i radimo, a ako uspemo u tome, onda smo uspeli u onome što želimo da postignemo. Najlepša hvala.